Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Nadam se da ste pogledali prethodnu epizodu i da vam se dopala. Molim vas, šaljite nam vaše komentare i sugestije. Nama će onim jako puno značiti da bih dalje mogli da razrađujemo ovaj podcast. Moje ime je Tamara, a ovo je Katarina. Drago mi je što ste i danas sa nama. I ja vas pozdravljam u svoje ime i ovo što je Tamara već rekla, naravno da smo mi ovde tu zbog vas i da ono što želite da čujete, trudit ćemo se Tamara i ja da dovedemo prave goste. Kod nas danas u studiju je doktorka Snežana Rsovac. Dobar dan. I ja bih dobrodošli, hvala vam što ste danas sa nama i evo za početak Snežana nešto malo kratko predstavljanje. Najviše mrzim samu sebe da predstavljam, ali dobro. Rekli ste moje ime, ja sam pedijatar, radim od 2001. na dečjoj klinici i vodim intenzivnu negu na dečjoj klinici u Tiršovoj, pedijatrijsku i neonatalnu, a umeđu vremenu sam završila subspecializaciju iz pulmologije, tako da se bavim i ambulantnim radom na dečjoj klinici. Lepo. Pošto je sada već ide hladnije vreme, počela je školska godina, danas ćemo malo više pričati o respiratornim infekcijama kod školske i kod predškolske dece. Pa za početak, Snežana, zašto obično, evo i složit ćeš se sa mnom sad ambulantne, evo dok smo pripremali da krenemo sa ovim podcastom, očekujemo da već od sledeće nedelje, pošto kreće sezona, da kažem, pogoršava se vreme, a sezona virusa je stalno tu, zašto je upravo taj jesenji period toliko su najmlađa populacija dece izložena i koji su to, da kažem, rizik faktori koji dovode do toga da imaju češće respiratorne infekcije? Da, očekujemo da će biti već, kada malo zahladi, veći porast broja dece s respiratornim tegobama, oni su i sada prisutni. Uvek je u jesen to najizraženije, čak manje nego zimi, da taj prvi prelaz iz odmora, lepog vremena, boravka na polju, ovako ulaze u kolektive, samim tim počinju sezone takozvanih respiratornih infekcija koje su mahom uzrokovane najčešće virusom. I taj povratak je, mislim, da je glavni, kao i promena u odnosu na uslove vremena, mislim, vremenske prilike. Pa prvenstveno zato što je prvo kolektiv, jel tako? Sve više su deca u zatvorenim prostorijama. A ono što je najvažnije, ako sagledamo, to su sve zdrava deca, ali prvenstveno, naravno, sad mnogo više posećuju igraonice, čini mi se, u zimskom periodu, što je još uvek jedno mesto, nisam a priori protiv toga, ali apsolutno još jedno mesto gde svakako za učestalost respiratornih infekcija. Šta mi i šta je ono na što se roditelji najviše žale, a na što treba da obrate pažnju, koji su u stvari to najčešći simptomi respiratornih infekcija? Pa najčešći simptomi su kašalj i curenje nosa. To je ubedljivo najčešća klinička slika koja može biti praćena, ali ne mora, povišenom temperaturom. Taj kašalj može biti različito opisivan od strane roditelja kao pun šlajma, vlažan ili kao suv, nadržan koji stalno traje. I oni se već posle nedelju dana kašlja uspaniče da je to nešto ozbiljnije i javljaju se. Ono što respiratorne infekcije još karakteriše, to je da najčešće nisu samo respiratorne tegobe prisutne, nego kod dece javlja se odbijanje, pogotovo male dece, odbijanje hrane, gubitak apetita, postaju razdražljiva, a ako postanu pospana, to je već alarmantan znak. E pa dobro, na koje simptome i znake najviše roditelji treba da obrate pažnju i samim tim da se upute svom izabranom pedijatru? Dakle, opet zavisi od toga koji je uzrast deteta. Ako se govori o novorođenčadi i odojčadi, tu nema čekanja. Znači, svaka temperatura koja se javi, koja prelazi 38,5, je alarmantan znak za pogotovo novorođenče, pa i za odojče. A pride ako ima još i nešto u razvoju kliničke slike, najčešće oni se ne mogu žaliti, ali mogu biti razdražljivi,
odbijaju hranjenje, zato što ne mogu da povuku, da je bilo da se hrane majčnim mlekom ili adaptiranom formulom, jel, zapušenje mi je nos, ne mogu da iskašlju, gomila se sekret. Tako da može se javiti kasnije i neka vrsta obstrukcije, jel, spazma disanih puteva, pa pogotovo zato što su edematozni puni sekret. Tako da kod beba se ništa ne odlaže. Kod manje dece, ako temperatura se javi u sklopu respiratornih infekcija, tako je preko 38,5, se javlja jednom ili dva puta u toku dana, nije značajna i može se malo sačekati sa, naravno, primenom odgovarajućih medicinskih sredstava koji snižavaju temperaturu. Da, ali sad da ne ostanemo nedorečeni do kraja. Da. Ono što je apsolutno, oko čega, mislim, moramo da se složimo, to je da kašalj, ako smo govorili da je najčešći simptom kašalj, ali evo prvo oni se, roditelji se sem kašalja najviše boje povišene temperature. Znači svaka povišena temperatura u periodu deteta, znači do 30 dana, je apsolutno znak da se roditelj uputi kod svog izabranog pedijatra. A ovo drugo što je Snežana rekla, znači za predškolsko dete između druge i pete godine, odnosno do polaska u školu, znači mi mogu roditelji apsolutno da sačekaju da krenu sa nekim. Po nekom iskustvu i po preporukama, ono što trebamo apsolutno da kažemo, zato što i sama složit ćeš se sa mnom, generalno se već na neku temperaturu od 37 sa 2 roditelji su zabrinuti i daju se lekovi za snižavanje temperature. Da li treba tako, kada, šta je uopšte povišena temperatura i na koji način, pošto evo vremena su se promenila, nema više toliko sad živinih toplomera, je li tako, na drugačiji način sad i koristimo nešto za merenje telesne temperature kod dece, ali šta je povišena temperatura i kada oni trebaju da daju lek za snižavanje temperature? E, hvala na pitanju. I na koliko? Da, to razjasnimo. Mislim, koliko sati, često, koji taj razmak treba da bude. To su preporuke i odnose se na zdravu decu. Znači, ovo što pričam su preporuke koje se odnose kod povišene temperature kod zdrave dece. Znači, za novorođenčad sam rekla kako se postupa odmah. Za odojčad možete krenuti sa davanjem antipiretika, to su lekovi koji snižavaju temperaturu. Šta najčešće i šta je... Roditelji vole da kada dođu kod nas da pitaju jel tako šta je najbolje, ali evo znači, da objasnimo šta mogu da daju i zašto to koristimo. Mogu, dva leka koristimo za, da kažemo, ubaranje temperature. Jedno je acetaminofen, odnosno paracetamol ili eferalgan, a drugi je ibuprofen, odnosno brufen. E sad, mi kao pedijatri više volimo iz dva razloga da dajemo brufen, složit ćeš se i ti, a to je zato što brufen ne samo da je antipiretik da snižava temperaturu, nego je ujedno i analgetik, nesteroidni antiinflamatorni lek. Tako da, pošto ta deca obično zbog toga što njihovo je sve malo uzdano, disani putevi su mali, uzani, i kad krene bilo kakvo zapaljenje, taj edem, to sve njih obstruira, jel, zatvara, i to se prenosi najčešće na srednje uvo, koja onda boli tu malu decu i žale se ili prišli. Da ne mogu da žvaću. Ne mogu da žvaću ako su veća deca i gutanje. Tako da je tu ibuprofen nekako po meni bolji lek izbora za takvo stanje. A i druga stvar, zašto acetaminofen? Zato što je toksična doza tu značajna. Može se desiti da se javi oštećenje rada jetre. I iz tog razloga mi smo vrlo obazrivi, pogotovo u tim najmlađim kategorijama sa davanjem paracetamola u kućnim uslovima. Ali ono što vrlo često nekako čini mi se zaboravimo i jako stalno govorimo o tome, sem skidanja temperature, ili tako, baranja temperature, šta je ono što još mogu da daju i na što treba posebno da obrate pažnju, a to je prvenstveno, znači, da poje svoje dete. Apsolutno. Šta mogu roditelji u uslovima, znači, i šta je to, mi uvek kažemo dajte šta hoće da popije, ali ono što je važno, znači, da uvek negde im skrenemo pažnju za tako nešto. Da, to je ono što svaki pedijatar ponavlja kao mantru, a to je dehidriranost deteta je posledica povišene temperature. Povišena temperatura je znak da se organizam bori protiv
nečega što je napalo taj organizam, ali ako je dete tako malo, ono brzo dehidrira, brzo gubi tečnost, menja se prosto metabolizam i zato mu je neophodno pojiti da, dete. Tako je. Ako je problem i sa, pa, od, ja kažem, od onoga što imate u kući, može veštačka ova supica iz kesice, i ona je dobra, ali ako je dete malo, ako se radi o novorođenčadi, odlično da ima dojenje, mleko. I adaptirano mleko. Tako je. I, za, i takođe postoje specijalne formule koje su pravljene za rastvaranje i nadoknadu elektrolita, tako da u tom smislu ima veliki izbor, ali ako nemate ništa drugo, možete samo supicu da skuvate. Ja neću govoriti o nekim drugim narodnim lekovima, to je ranije preporuka pola alkohol, pola voda, voda tako, da se skida ne. Temperatura hladne, takozvane frikcije. Ja nisam nikad bila pristalica tako naglog rashlađivanja. Tuširanje? Tuširanje, da, uobičajeno kao za svako održavanje higijene, da, vlaženje teteta, ali kažem, prvenstveno, kao što već Katarina naglasila, pored lekova za regulisanje temperature, prvenstveno nadoknada tečnosti, održavanje dovoljno količine tečnosti. E sad, to je sve divno što mi kažemo, yes. Tako i obično teško, ima da. Temperaturu, ili tako teško, oni neće da piju, naročito mlađa deca. Negde tu čini mi se da ove, roditelji možda prerano se javljaju svom ove, pedijatru i možda na prvi signal povišena temperatura preko 38,5. Ono što bi trebali da ponesu kao, da kažem, iz ovog podcasta, iz ovog razgovora, na što da obrate pažnju i šta je to, kada oni, koliko dugo ta temperatura treba da traje, jel tako, koliko često da se javlja, na što da obrate na opšte stanje onda da se jave, naravno, svom pedijatru, kada i koliko dugo. Da li odmah, mislim, jer mi vrlo često imamo u našim opštim ambulantama potpuno zasuti, znači, da kada... Znači, posle dva sata odmah da odmah kod lekara. U pitanju si dala i odgovor ujedno. Znači, ako je novorođeno čoveče, nema čekanja. Ako je veće dete, može se sačekati. Ako pri tome ta temperatura reaguje dobro na davanje antipiretika, dete može da nastavi da unosi tečnost. Dete ne je izmenjeno van temperature u ponašanju. Radoznalo je, igra se. To je pokazatelj da ono se dobro nosi sa tim i može se sačekati. Međutim, ako roditelji primete da je dete ili pretrano razdražljivo ili pospano, da ne može da se nadoknadi tečnost. Ako to traje celo, sad opet, po minimum 12 sati, ili ima ustoj proliv ili povraćanje, e onda se javite što pre. Inače, možete sačekati kod predškolske dece i školske dece, ako ništa nema, samo povremeno temperatura, uz respiratorne tegobe, ali lepo spava, uzima lepo jede, hran, jede, igra se. Možete sačekati do 3 dana sa javljenim lekaru. Ta deca vrlo često, sem, rekla si sama da u stvari promer disanih puteva, je li tako tu je, a količina sekreta je i kod male dece ista i kod odraslih, i generalno obično količina sekreta koju mi stvorimo kada smo zdravi negde oko 500 ml. Kad se prekladimo, to je prilično velika i ista je i kod mali i kod veće dece. Tako da vrlo često je potrebno sprovesti i sem ovoga što si rekla još neke druge mere. Kako oni mogu i šta mi njima savjetamo, kažemo toaleta nosa, ali to baš onako praktično, na koji način misliš da je ovaj usisivač koji je toliko popularan, mnogo više. Uopšte. Da. Jer prvenstveno uvek predlažem da to bude jedan minimalan negativan pritisak, a to je najbolje onim aspiratorom na usta. Znači, to nisu prevelike napravi pritisci, se vakum. Tako vakum. Naročito kod mlađe dece. Tako je. Tako da, jer taj vakum, ok, vi ga očistite, ali će napraviti dodatno oštećenje sluznice koje inače... Pa može doći i do krvarenja. Vulnerabilna. Tako inače, vulnerabilna i sklone i da na infekciju prokrvari. Dakle, da, čišćenje nosa, ali najbolje će rastvoriti taj sadržaj, taj mukoidni čep, sluzevi čep, dobrom rehidracijom i primjenom toalete nosnih odnika fiziološkim ili na bazi morske soli. A nekada je dobro i čak i inhalirati samo dete sa fiziološkim rastvorom i
tropostatnim takozvanim hipertonim rastvorom, koji ima to svojstvo da osmotski razgradi. Razgradi, razvodi. Onda im je lakše, jer oni mučeni, su suženi, ne mogu to da niti istere, iskašlju, niti izna. Tako je. Uglavnom ili izbat povraćanjem ili stolicom. Jeste, upravo se ta. A najbolje je još ako ih malo i perkusiju sprovedemo. A šta je to u stvari drenaža? Ukrenite dete slobodno, postavite ga na, ako je malo, na vašu ruku, ako je veće, preko vaše ruke i pravi se mali kao vakum i tupka se od baze ka vrhu pluća lagano. Znači od ozdo ka gore. Od ozdo ka gore. Pošto imitiramo, jel, ono što želimo, a to je prirodno da ide. Da, da ide gore, tako je. Pomenuli smo kašalj kao jedan od simptoma respiratornih infekcija. Kada je kašalj opasan, kada nije? Kašalj je isto anumena reakcija, jel? Ako me pitate koji kašalj je opasan, kašalj je opasan koji onemogućava dete da normalno diše. Znači, kašalj koji ono može da nosi i da se ne zamara, da ne menja prebojenost kože, sluzo kože, odnosno usnica, ukoliko može normalno da govori ili da ga to ne remeti, ako može da odspava ili budi se, ali ne tako često noću, to je kašalj koji je u redu, on je prisutan i može da potraje i do 6-8 nedelja, jer je to prosto zato što je infekcija zbrisala, ogolila receptore za, treba vreme da se obnove ti receptori za kašlje. Ali kad smo jako zabrinuti, kad nema čekanja? Nema čekanja kada vidite da vaše dete koristi svu pomoćnu disinu muskulaturu i da kuši se. Ja prosto to hoću da kažem, taj kašalj. Da stomak radi brzo. Da. Znači, sve ono što dete ugrožava u tom smislu i je ono što je alarmantno. I onda čisto jedan zvuk koji zavisi sve od toga gde je nastalo to suženje, gde je infekcija, gde je lokus. Da, i uzrast dece. I uzrast dece. Mislim, prvenstveno. Tako je. Ako je novorođen čovječ, ono će nam manje reagovati. I ako je to u gornjim putevima, to je jedan hrapav, jak, stridorozan, takozvani kašalj. Ali da ne uplašimo sad, da kažem, roditelje i generalno. Da. Sad kašalj je normalan prirodni mehanizam i to je odbrambeno. Evo, ako smo sad rekli posturalnu drenažu i pokazali kako to ide, priroda je to napravila u stvari da mi imamo kašalj i da iskašljamo. I ne treba se bojati kašalj. Postoje, naravno, izuzeci i apsolutno za kašalj opas, mislim, zabrinut kašalj, jel tako, nešto što treba odmah, to je znači kod beba koje su tek rođene, ili kod mladih, znači prvi, drugi mesec života, znači još nije krenula i vakcinacija. Ako taj kašalj, ovo što je Snežana rekla, znači bude jak, intenzivan, remeti kvalitet života, a sa druge strane i dovodi do zacenjivanja, je li tako? I ima propratnih simptoma, kao što je temperatura, možemo pomisliti na veliki kašalj. Možemo pomisliti na epiglotitis, sreću manje ga ima, zato što sprovodi se i vakcina za hemofilus, koji je bio vodeći uzročnik tog kašlja. Tu se dete jasno osanja ovako, otvara se rukama na... I teško diše, i onda ga treba pustiti i odvesti što pre lekaru u takvom položaju, bez mnogo manipulisanja. A kada govorimo o drugoj vrsti kašlja koja može biti za zabrinutost, a to je takozvani laringelni kašalj, ali kao što opisuju kao laveš psa, zato što je to pokazatelj da na nivou laringsa, glasne žice, se odigrava proces. I onda dete ne može ni da diše dobro, ni kada udahne, ni kada izdahne. Ima problem i tu treba odvesti. Dete, nemojte razmišljati vi, nemojte procenjivati vi da li je ono za ovu vrstu terapije. A što oni mogu, na primjer, uraditi kući? Kada se to desi? Lepo. Znači, mogu, ako već imaju iskustva. Oni koji nemaju iskustva, oni će odmah krenuti, da se razumemo. Ali oni koji imaju iole iskustva, pošto ta deca kada se prvi put javi laringitis, obično su zatečeni roditelji, oni često sve do predškolskog, u tom predškolskom uzrastu mogu da imaju i recidiv kasnije. A kako im možemo pomoći? Ako već nemaju inhalator od ranije, onda prvo što je
to je da se uvede u kupatilo, odvrne topla voda, napravi lepa vlažnost para i da se na taj način sa tim reguliše, ovlaži taj diseni put i omogući da ne bude toliko spazem izražen, da se na neki način napravi vazodilatacija, što ja kažem. A sa druge strane, i opuste mišića, sa druge strane može se inhalirati i to najčešće mi uradimo. Kada je dete imalo epizodu laringitisa i kada smo ga zbrinuli i da li je ono lečeno ambulantno ili bolnički, zavisi se od stepena, ali već onda naglasimo roditeljima da u slučaju da se ponovo javi simptom, takav i takav, mogu već pre nego što dođu do nas da započnu terapiju, je li tako, kojim je prepoznato. Ali sad smo prešli na urgentno stanje. Ovo što je Snežana govorila, to je u stvari najozbiljnije urgentno stanje, kažemo gornjih disinih puteva, je li tako, krupla, laringitis i to sve. Da ne ostanemo opet za kašlje, za postnazalno slivanje sekreta, vrlo često se daju lekare i mi pedijatri kažemo, znači, različiti lekovi za iskašljavanje, ali kad govorimo o lekovima za iskašljavanje, prvenstveno mislimo s jedne strane na mukolitike, a s druge strane sekretolitike. Na sekretolitike i vrlo često, naravno, tu su kapi u nos. Kapi za nos. Odlično, zato što stav je sledeći, ako smo procenili količinu i rekla si upravo koliko se stvara tog sekreta, pa ako još ga razvodnimo, a dete je malo, imat ćemo problem, ono će se zagušavati sa tom količinom sekreta. Sa svojom sobstvenim. Tako, sobstvenim. Neće moći to da izdrenira. Otkud u uzrasta smeju da se koriste leko iz iskašljavanje? Ja mislim da je to za kašalj. Ako govorimo o tome kao mukolitik ili kao sekretolitik, tek se navršenih 12 meseci. Ispravim ako grešim. Znači, apsolutno, znači sad je ovo svakako, bilo je posle druge godine života, sad pojedini imaju neko, ali više off-label, znači do godinu dana, ali svakako, znači ono što je bitno, treba obratiti pažnju da li treba uključiti ili ne. Baš zbog ovoga što smo pisali o karakteru kašlja. Tako da, pre bih tu neko iskustvo i bolje se pokazalo ta toaleta nosa i inhalacije, ali naravno ne inhalacije lekovima, lekovima nego upravo ovo što je Snežana rekla. Nego što je Snežana. Lekovima. Jeste. Inhalacije koje se koriste ili su kortikosteroidi najčešće ili su bronhodilatatori, a to je čuveni berudol ili spramotil, mada mi ne volimo spramotil, pa ne volimo ni berudol ako ne treba. Znači, sve to ima svoje mesto. Tako, da. Ali retko kad u tim akutnim respiratornim infekcijama. Ono što je zanimljivo, na primjer, dečaci češće oboljevaju od bronhitisa. Pa da to malo prokomentarišem. Kilavi su od uvek. Šalim se, naravno. Dokazano je da su njihovi disani putevi u tom ranom detinjstvu uži. I samim tim oni su skloni i toj hiperreaktivnosti, odnosno da na mali nadražaj, najčešće infekciju virusnu, može biti i neki drugi podražaj, odreaguju kao da imaju astmu ili spazam, a u stvari oni samo imaju mnogo uže disane puteve nego devojčice, pa zato češće zvižde i pište tokom respiratornih infekcija. I nismo rekli što se tiče kapi za nos. Da. Zašto preterana upotreba kapi za nos nije dobra? Apsolutno, zato što oni su sve na bazi toga da vrše stiskanje krvnih sudova i mogu imati privremeno efekat u smanjenju sekrecije, ali ne duže od, i mi to uvek naglašavamo, maksimalno davanje je 5 dana, u zavisnosti od uzrasta deteta, to ne može a doze koje se koriste? Jedna kap u oba nozdrve nakon toalete nosnog hodnika mogu se ponoviti 2 do 3 puta u toku dana. Nakon toga prekida se, ne može se nastavljati, jer ima zloupotrebe sami tih kapi za nos, s jedne strane, s druge strane, ono što hoću da kažem, to je da nekada roditelji žele što pre da zaustave tu sekreciju, nekada i slučajno dođe do predoziranja tim kapima koje mogu da dovedu, a mogu i kod nekoga koji je osetljiviji u normalnoj dozi da naprave sniženu telesnu temperaturu, odnosno takozvano stanje hipotermije. Imala sam jednom to iskustvo, kao mlad lekar, nisam znala uopšte šta je detetu 35 stepeni, pojma nemam, ništa mu
ne fali, a u stvari... Ono je predozirano. Predozirano. Ono što je sad pričali smo o urgentnom stanju, o laringitisu, i ti kao neko ko vodi intenzivnu negu vrlo često se srećeš i u urgentnim stanjima, i to najozbiljnijim što se tiče pedijatrije, što se tiče donjih disanih puteva. Kad kažemo donjim disanim putevima, znači nekako da objasnimo to roditeljima, znači ovaj deo, ovaj negde, jel tako, ispod grkljana spadaju donji disani putevi. Sad si pomenula obstrukciju, pa smo pričali nešto o inhalacijama, ali jedno urgentno stanje jeste i akutna obstrukcija. Znači sve su to sinonimi, neko ko ima dijagnostiku na astmu, to će biti akutni napad astme. Ili kod dece do druge godine života, jel tako, bronhiolitis i to sve. Ali kao akutno stanje, znači, ipak i tu isto je važno odrediti stepen težine. S jedne strane, šta mogu, pošto generalno sad svaka porodica ima inhalator, i generalno ono što mislim da treba naglasiti, koji su to, znači, lekovi koji roditelji mogu kući da daju, koliko često, a kada zbog akutne opstrukcije moraju da se jave u dom zdravlja. Opet ćemo ponoviti da mogu pomoći čak i kod odojačkog tog perioda, znači pred navršenih 12 meseci, ako čuju taj karakterističan zvuk pri disanju koji prosto nastaje kao sviranje, oni kažu svira im u plućima. Jedino što ima opravdanje da mogu da daju, dok ne dođu, pored inhalacije fiziološkim, je eventualno primjena beroduala. I tu se tačno zna doziranje. Namjerno nećemo pričati doze, da, ali tačno se zna. Međutim, zloupotrebljava se u toj konotaciji, pričam, zato što vole često da dodaju inhalatorne kortikosteroide. Oni nemaju apsolutno na taj način tu mesto, treba, zna se tačno kojim redom šta se daje. Tako da, eto, savjet je opet, možete poslušati, i mi opet, kažem, posle takvih epizoda, najčešće i savjetujemo kako da postupe u narednoj epizodi. A kad se desi već da dete ima opstrukciju, ako je ta opstrukcija praćena upravo tim što ste malo pre pomenuli, uvlačenjem, stezanjem, korišćenjem, da uvlači i ne može normalno da diše, naravno, hitno. Mislim da je najbolje reći roditeljima, dete trebate onoliko puta da inhalirate koliko je teška opstrukcija. Zato što neko maksimalno dejstvo lekova koji se koriste za širenje tih disanih puteva i da popusti opstrukcija je negde 4-4,5 sata. Znači, apsolutno, ako nekog trebate da inhalirate ujutru i uveče, znači da taj stepen opstrukcije može i spontano da proći. Znači, uvek gledajte kako izgleda dete. Ako ne može, jel tako, teška opstrukcija, ne može da govori, ili govori stakato, što mi kažemo, znači, isprekidano govori, i zauzima prinudni položaj tela, jako brzo diše, naravno da mu je potrebna hitna pomoć. U poslednje vreme, često još jedno urgentno stanje kod dece, a to je aspiracija stranih tela. Da, da. Nažalost... Zašto? Zato što im je dostupno sve. Zato što oni su po prirodi znatiželjni, oni će sve strpati, da, sve će strpati u usta. E sad, naravno, kada su onako umeju da aspiriraju. Šta je u stvari aspiriranje? To je da deo nečega što su trebali da progutaju ne završi u jednjaku, nego završi u traheji. Naravno, ako je veliko strano telo, ono će apsolutno zatvoriti disanje put, i to je zaista po život opasna situacija, gde ja onako apelujem da svako mora znati tu prvu pomoć, kako za decu, tako i za odrasle. To je takozvani Heimlichov zahvat, koji se kod dece izvodi, ako su veća kao i kod odraslih, da se postavite iza deteta i da se ovako sa dve ruke obuhvati njegov grudni koš, tačno gde je završetak, gde je želudac, gde je dijafragma, napravite tri povlačenja do pet naviše, ne bi li izbacio. To isto možete i kod deteta koje je svesno. Koje nije svesno, kao i kod beba, malo su drugačiji ti zahvati. Bebe možete ili okrenuti za noge,
ili ga presaviti preko ruke, kolena. I udarac 5 puta između lopatica. Ili kompresija kao kod ovde, ali rukom. Ali nikako nemojte pokušavati sami da vadite, Rukom, prstima ne. Zato što možete napraviti da ga gurnete ako je na ulazu u disajne puteve, tako je. Da ode što dublje. Ući će. A onda će se napraviti spazam i onda neće moći da diše. Jer posle toga dolazi do spazma laringsa. Znači, to važi za veća strana tela. Za manja strana tela ona obično skliznu. Šta najčešće aspiriraju? Svašta aspiriraju. Najčešće ipak aspiriraju zato što majke vole da ih hrane zdravo i počinju hranu da im daju zdravu, indijski orah, kikiriki, već sa godinu dana. Tako da mi smo ovog leta imali vađenja stranog tela koje su biljnog porekla i oni imaju ulje i bubre u vlažnoj sredini i zato su opasna. Na bubre pa ih je teško izvaditi jer se drobe, puštaju ta ulja eterična koja onda kao hemijske supstance daju dodatno upalu pluća, odnosno pneumonitise, pneumonije hemijske. Tako da, strano telo obično sklizne u desni bronh, ali nije pravilo, a sem ovoga što sam navela, pa bilo je delove igračaka, onda svašta nešto, ne znam šta im padne na pamet, ali ne mogu reći, imali smo i teške slučajeve koji prosto ne mogu da se odrade, a da ORL ne dođe i da ne uradi traheotomiju, odnosno otvaranje disajnog puta, da bi se obezbedio disajni put. Tako da, strana tela su ozbiljne, ugrožavajuće, životno ugrožavajuće situacije. Zato što, naravno, za tre nastanu, oni su nestašni, a da kažem, uvek treba nekako jedno oko, je li tako, uvek. Pogled da bude, nikad se ne znaš. Sad imaju nekada stanje kada oni su aspirirali manje strane tela, ono zagrcnulo, kašalo i prestalo. I onda ide jedan period kada nema ništa, kao sve je super, i onda počinje opet da kašlje. I to je isto drugi, da kažem, model kod aspiracije stranog tela, u onome od podataka što dobijemo od roditelja. Obavezno radimo bronhoskopiju da bi dokazali da li je ili nije prisutno strano telo. I za kraj, šta biste poručili? Koji savjet dali? Mislim da sam dala puno savjeta kroz ovo. Pa, volila bi da kažem da su deca stvarno naša budućnost i da mi trebamo da razmišljamo ne samo njima, nego i o sebi, i onome što mi činimo, jer im ostavljamo to nešto u amanet, i ovu životnu sredinu i sve ostalo što mene strašno isto brine, i sad neću ulaziti dalje, ali reći ću da kada god me pitaju za savjet kako njihovo dete da bude što zdravije, iako smo rekli da normalno je da broj respiratornih infekcija, ne znam da smo pomenuli 6 do 8, je sasvim u redu. U toku godine. Da, ali da bi vam dete bilo zdravo, hranite ga zdravo, a to znači raznovrsno. To znači bez ikakvih dijeta ili specijalnih načina ishrane, nego prirodno, bareno, kuvano, prženo, sve treba da jede. Slatkiše treba da jede, umereno, ali treba da jede slatkiše. To je izvor energije. Da se igraju dosta, pogotovo u sredini koja nije zatvorena, znači pustite ih napolje, i što manje da budu u zatvorenom prostoru i nad videoigricama, i neka vam spavaju dovoljno deca. Dovoljno sna, to je pravi, to je formula, da kažem, za jedno, za zdravo dete da bude i ostane zdravo. Ali, doktorka, vrlo često i sada roditelji pitaju šta mogu da uradi, kako da pomognu svojoj deci da ojačaju svoj imunitet i da nekako budu što zdravije, pa mislim da ne bi bilo u redu da završimo ovaj podcast, da ne kažemo kakav je stav nas kao pedijatara o suplementaciji, o vitaminima, gde je neka prava mera, šta im treba, šta je možda višak, sem ovoga, naravno, što ste sad rekli. Ja ću biti zaista vrlo kratka po tom pitanju. Suplementi imaju svoje mesto, ali u dečjem uzrastu dokazano je da, recimo,
Vitamin D je značajan za pravilan razvoj, on ne samo neko ko utiče na kosti, na sazrevanje, već je to jedan, u stvari, oblik hormonskog preparata koji je jako bitan i u imunitetu i više manje tokom lepih dana to je sve u redu, on se može sintetisati, nekada je veća potrošnja, treba više, pogotovo u nekim periodima rekovalescencije posle nekog u oporavku, posle nekih bolesti, to važi i za stariju decu pogotovo, oni su češće u deficitu vitamina D kao i mi odrasli. A drugo, što je još značajno od tih preparata, ja govorim samo o elementima, to je cink. Dokazano je da njegova odlična, da kažem, adheziona moć da spreči, da regeneriše sluznicu. Prvo je respiratorno, jer danas govorimo o respiratornom sistemu, znači da regeneriše respiratorni epitel i da na neki način pruži bolju barijeru u zaštiti protiv pogotovo virusnih infekcija. Ima tu još nekih suplemenata koji mogu biti od koristi. A šta je sa prirodnim preparatima? Šta je sa fitoterapijom? Šta je sa medom? Belim lukom? Da. Apiterapija je zaista odlična stvar i to još nije dovoljno iskorišćeno. Tako, na pravi način. Na pravi način. Tu postoje mogućnosti inhalacija i na taj način propolis, njihovi produkti, pa pčele su zaista jedno divno stvorenje. Bez njega, mislim, svet ne bi bio. Ali ima svoje mesto i sve više radova pokazuje značaj apiterapije, recimo u lečenju, pogotovo hroničnih bolesti respiratornih sistema. A dobar je i ovako u smislu nadoknade mikroelemenata, jer u propolisu, u medu, postoje i ti vitamini i mikroelementi. Naravno, ne dajemo deci ispod 12 mjeseca zbog eventualno trovanja botulinom, botulizma. E, ja se tu baš ne bih složila sa Snežanom. Zašto? Zato što su to preporuke od strane Američke akademije za pedijatriju i Kanadu. Zato što, za razliku od tih zemalja, kod nas, kao što znate, med se pakuje u staklenim bočicama, a kod njih u konzervama. I zato je tu botulizam mnogo više. Tako da, generalno, ako govorimo o da li trebaju kašice i ostale stvari da stave šećer ili med, naravno da će staviti med. Mislim, preporuke da, ali prosto da kažemo da konkretno za Srbiju uvek je tako staklena ambalaža i mislim da upravo botulizam je, zato su oni i dali, jer kod njih apsolutno učestalost je mnogo, mnogo veća nego za nas. Znači, apsolutno. E, u tom smislu, eto, kažem, i fitoterapija i ja i kod kuće gajim nanu, koja je odlična kada me zaboli grlo, tako da nemam ništa protiv toga, to je uostalom, sva ova farmacija potiče u stvari od biljaka na neki način. Hvala ti što si danas izdvojila vreme za naš podcast, Pedijatrija u podcastu. Nadam se da smo opravdali vaše poverenje. Pozdravljam vas u svoje ime i reč predem Tamari. Hvala još jednom što ste nas gledali i što ste nas slušali. Želimo da vam se zahvalimo i da nas zapratite na našim društvenim mrežama. Linkovi će se nalazi u opisu ovog videa. Žela bih i da se zahvalim AV Team produkciji, Nameštaju Numanović i Community Media agenciji. To bi bilo sve za danas od nas. Vidimo se u sledećoj epizodi. Zdravo! Thank you.